Ne. A ko su, kaže? Taj Nenad za sport li? Znaš li koliko ljudi ne rade ovamo? A oni daju penziju. Šef, legenda za Vranjska. Ne, istom ti kažem, ne mogu da lažem. Gde sam da lovoj drugar? Mire, znaš li bi čovjek, ne bi znao istom. Nemam pojma. Pošteno. Ne znam be šefe, nisam i odavde tačni. Ne znam, sinko, imam si muki i problemi. Ne znam. Ne. A vi? Ne, ništa.